Evo nas u Veterniku, u Warrior Gymu. Danas sam gost Zorana Bošulova, zvani Zole. Zorana Bošulova, Zole. I Nikola Todorović. Nećemo nadimak. Nemoj nadimak. Nećemo. Nemoj nadimak. Pa nisam ti ga ja dao, tako da... Poradit ćemo na to. Poradit ćemo na to. Dobro, hoćeš ja ti smislim nadimak? Može. Silent Killer. Ej, Silent Killer, sviđa mi se. Pa to ja, to ne jedam. Miran, povučen momak. Ti znaš da smo, da su bili na evropskom šampionatu i sad, ja sa svima pričam, pokušavam s njim da razgovaram, a on, iz njega zvuči reč. Ne, sedi čovek, Miran, ali ne progovara, znaš, bez emocije. Ja kažem, znaš šta ti treba da radiš kad završiš sa kickboksom? Kažem, šta ne? Kada budeš plaćeni ubica. Pošto ima tu taj mir, tu spirnost. Hitman. Ali pošto je Hitman zauzet ovo Silent Killer, mislim da je jako dobro. Što da ne znaš? Ej, ali sviđa mi se, ozbiljno ti ga je dao. Stavit ćemo nešto. Da se sviđa, da si... Sviđa mi se, nešto ćemo spisati. Bacit ćemo, poradit ćemo. Da. Zoki, evo, ovde nastaju šampioni, jel? Tako je. Tako je, to je naša kuća. Mala, skromna. Ali to je to, tu cepamo, radimo, već ovo je, od kad sam, da kažem, ja preuzeo u salu, peta godina, od kad je Warrior Gym nastao. I to je to, krenuli smo, bukvalno smo krenuli, da kažem, od nule. Mislim, od nule. Brat i ja smo držali zajedno neku priču, bili smo ono, zajedno trenili u jednom klubu i razišli smo se jednostavno tako. E, ja pokušam sam neku svoju priču i krenuli smo, korak po korak. Da je, kažem, puzla po puzla, džak po džak i napravili smo neku priču. I dobro je, krenulo je sve kako treba. Jedan od šampiona koji si napravio je upravo Nikola Todorović. Jeste, Nidža Todorović. Nidža ne samo da je amaterski prvak, on je i svetski i profesionalni prvak Srbije. Jeste. I to je bilo na spektakularan način. Tako je. Sve je tu slavno, da ne bude zlato na svetskom. A zlato na svetskom može da usledi već u oktobru, u novembru. U oktobru, u Sarajevu. Da, u Sarajevu. To je 26. jel? Nemam pojma. 19. do? Dobar, 19. Dobar. Ti si, jesi promenio kategoriju, jesi dalje? Kategoriju nisam, stojim na 7.5 i ne planiram da... Dobro, sad nisi 7.5, sad si malo jači. Pa sad možda ima 80 kg. 3-4 kg više, samo 80 kg. Klasika. Dobro, bi bilo isto kg. Jeste razmišljali da radi 8.1 nekad? Jesmo i to već sledeće godine. Sledeće godine... Jesmo? Pa jesmo. Sledeće godine polako. Mi mislimo da ćemo onako postepeno podizati kilažu, pojačavati neku snagu i sami tim kako pojačamo tegovi snagu, tako ide i kilaža gore. To je prirodno nešto. Ta kilaža 81, on praktično onda može da bude prvog države u dve kategorije, ne? Polako vidit ćemo. Ja mislim da može. Ja mislim da može, ali lagano, korak po korak. Ja vidjeli smo, njega stalno pominjem, to da znate, to iako ste vas dvojica gosti, Aca Konovalov ne može da bude nepomenut. Da. Eto, on je šampion u dve kategorije, šampion Evrope. On je zemaljac, on to može. Super je i momak i borac i talenat neverovatan i verovatno i naporno i trenira i radi i posvetio je svoj život tome i jednostavno živi od toga i to je moj posao. Ti, Nikola, si, čini mi se, prošle godine prvi put bio u seniorima, jel? Na velikom takmičenju. Tako je, tako. I kako ti je iskustvo bilo, s obzirom na to da si dugo bio juniorski reprezentativac? Pa, iskustvo je, mislim, očekivao sam da će biti dosta, recimo, teže. Kategorija mi je ona na evropskom bila onako solidna, bilo je tu dobri boraca. Jednostavno i dalje stojim pri tom stavu da sam nepravedno ispustio tog evropskog prvenstva i da sam mogao bez nekih problema stići do zlata, ali eto, ispostavilo se drugačije. Ta moja kategorija je uvek bila dosta popularna, dosta boraca je bilo u njoj, ali šta znam. Mislim da se bez nekih većih problema može osvojiti recimo sad ovo svetsko prvenstvo, na primjer. To mi je takav stav, recimo, prema tom takmičenju, ali sad vidjet ćemo šta će biti. A jesi vidio prijavljene borce, koliko ih je još gledalo? Iskreno ti kažem, imamo, da kažem da smo se fokusirali za to svetsko prvenstvo, ali ja sam, iskreno, kao trenera i on to dobro zna, ja sam više fokusiranije na ovo što će nam se desiti 16. novembra, što smo potpisali za Infusion, što radimo u Holandiji, meč sa Marokancem iz Golden Gloria i iskreno ti kažem, više sam nekako fokusiran i skoncentriciraniji na tu borbu nego na svetsko prvenstvo. Dobro, ali svetsko prvenstvo je važno iz više razloga. Kako nije, ne, svakako. Ti verovatno dobijaš
i neke dotacije ako ima šampiona sveta. Svakako, svakako, iskreno ti kažem moje mišljenje, ali nema šta. Sad nam je naravno prioritet, nam je svetsko, posle se svetsko, sva koncentracija i fokus ide na, na ovo M-Fusion i to je to, nema šta. A posle M-Fusiona i, i, ovaj, posle i Arena je, jel? A Megdan, da, da, da. A, da. 9. decembar. Da, Arena, on je velika zvezda Megdana, čovek koji, ja moram da priznam, prvi put sam ga gledao na, na Megdanu. Na Megdanu, da. Da, mislim, nisam, nije da nisam čuo, ali prvi put sam ga gledao. I čovek, ovaj, prvo je bio, prvo je nokautirao vrlo brzo, a onda je proglašen za najbolji borca. Da, ali mislim, znaš koliko, mi smo se slučajno našli na tom Megdanu, mislim, to, to je bila priča, ono, čuli smo da se organizuje Megdan i, ovaj, i, i trebao je prvi da radi Svetičan. Je trebao da radi taj meč i trebao je da se pojavi Ljubo Jalov. Ne, ne, ne. Ljubo, ja se izvinjam. Ljubo Jalov je trebao da radi, on se povredio. Ili se nije dogovorio, nije ni bitno uopšte. I, ovaj, i mi, mi smo dobili bukvalno ono ponudu, priliku da ovaj radimo u kategoriji 81 kile koja nije uopšte naša. Iskreno, iskreno kažem, Nikola me prvi pitao, ajde kontaktiraj, kontaktiraj Balaševića ili Miću, pošto je Miće bio tada povezan sa, sa ovaj Balaševićem. Oko toga, pa pitaj da li bi mi mogli da uđemo. Mislim, to nije bila moja ideja, to je bila Nikola ideja, iskreno. I ovo je ništa, ja sam pustio Mići poruku i on mi je ono rekao, Ljuba je otkazao meč, hoćete da upadnete umjesto njega, rekao, naravno, hoćemo. Nije nas tad ni interesuo, ni ko je protivnik, ni s kim radimo, rekao, spremni smo, trenirali smo tu gaz, kao i još radimo. I ishod je bio kakav je bio, bio sam u gazu. To je efektno, bilo je atraktivno, bilo je atraktivno još kruna na sve, na, na ovaj celu tu priču je to što smo proglasili za, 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 za najboljeg borca te večeri, mislim, što nam je dalo, kažem, krila da nastavimo, da, ovaj, da nastavimo još bolje i još jače i tako je to sve krenulo. A kako uopšte krenulo tvoje bavljenje kickboksom? Evo, Zoki mi je rekao da si ovde od 13. godine si praktično naučio da hodaš ovde. Da, da, da. To krene uglavnom sasvim slučajno, ono, vidiš jednog drugara, trenera kickboksa, onda kao ajde probaš da vidiš čemu se radi, kreneš u početku malo rekreativno, malo se pokažeš, dokažeš, aj prvi meč, drugi meč, i uđeš u tu sektu i da jebeš se. Sekta? Ali ja kažem, to je pozitivna sekta, da, to je pozitivna sekta i sve što je vezano za, za sport, bilo koji sport dalje, nebitno da je to, kickboks, boks, badminton, fudbal, košarka, samo kažem pun gas i samo sve što je vezano za sport, što više da to nije sekta. E, si trenirao neki drugi sport? Mislim, mi kao klinci probamo sve sporta. On je bio ozbiljan futbaler. Futbaler, ja? On je bio... Znaš ti, Željko, kad je on meni donao sliku, tad smo trenirali u gradu, u atomskom skloništu, nije ne bitno kako se zove. Ovaj, kad se zove, vidi kakav sam ja futbaler bio, kazuje mi sliku, a njega gradi devojčica. Pa on kida, onako vidiš onako facu, kao kida da je probija, ne može, zagradila ga je, rekao, sine, dobro što si prešao novi sport. Jesi imao repove? Nije baš bio perspektivan za to. Da. Repove sam imao sa šiške. Jo, imao i prčiće one. Ajoj, nemački. Linice, one linice. Imao sam stilove. I, ali iskreno ti kažem, prvi dan kad mi ušao u salu, bio je drugačiji, bio je čudniji od ostalih. Prvo što mi je rekao, Zole, ja sam mesec dana na ogledalo. On je jedini od te ekipe koji je bio na ogledalo, naš kad trener, da se baviš pogrešnim sportom, ideš direktno. Koleno, puškik, nije bitno. I ovaj, on je dečko mesec dana bio gledao. I ovaj, bile su dva momčića tada u toj našoj grupi koji su njegovih godina, stari godinu dana. I krenuo je sparing. Ja sam njega bukvalno izvukao sa strane, rekao, ajde probaš da odradiš sparing. I taj sparing je trajao bukvalno po minut. Dva brata nisu rođena, od tetke su. Prvog je nokutirao kolenom u nos, slomio mu nos, drugog je nokutirao kolenom u nos. To je trajalo bukvalno po minut i to je plakanje bilo. I onda sam vidio, ima nešto u njemu, neko idemo da radi. Dobro, a kako reaguješ kad vidiš da ti tako neko dođe i odmah nokautira na prvom treningu? Kako reaguješ? Da, da spojiš u stranu kad čeka da ti dođe. Pa, polako je. Posebno tretman. Nije posebno tretman, ajde budemo realni. Mi se bavimo borilačkim sportom. Ti kad vidiš kad ti kako neki potencijal, to nije lepo za okruženje i za ljude koji dolaze tu i roditelje koji gledaju treninge. Koliko to nije onako i prijatno da kažem, toliko je nije ni meni prijatno, naravno što se to desilo tim momcima i žao mi je. Ali bit ću iskren, u dubini duše mi je drago što mi je došao neko takav, što ima to u sebi, a to se odmah vidi.
kao i u svakom sportu, dođi ti klinac za fudbal, dođi ti u košarku, vidiš da je talenat, vidiš da ima super motoričke sposobnosti, naravno ćeš ga guraš i da ga forsiraš. Dobro, ali ima i onih koji dođu u salu da nauče da se biju. Ima i toga, ali iskreno ti kažem, u našem klubu je drugačija mala atmosfera, svi smo ovde kao porodica i družimo se, neću kažem da se svi družimo, da se svi družimo ovako i privatno, ali posle svakog treninga momci ostaju ovde i znaš, ono, piju sokiće, jedu čipseve, šta god, znaš, ono, pričaju, druže, ja njima uvek ostavim salu, ja odem gore, ja imam bebicu, odem gore, završim trening oko 8:30, odem gore, oni su ovde do 11 sati uveče, što mi je drago, iskreno ti kažem, nikad nisam imao u sebi neku sumnju, evo, ostavljam im salu, znaš, hoće mi nešto ukrasti, hoće mi nešto nestati, vode računa, obrišu salu, zategnu, stvarno vode računa osobi. I iskreno ti kažem, srećan sam zbog svega toga što imam takvu porodicu i takvu okruženje. Dobro, ovo je lepa atmosfera, kao što si rekao, u tvojoj su porodičnoj kući. Da. Drugačija energija. Treba nekoga pustiti, treba čoveka pustiti u kuću, je to baš. A ovaj, ti si sad, koliko vidim, i jedan od trenera ovde, pomoćni trener. Pa znaš kako, pošto putujem iz Kamenice svaki dan, to mi je čisto ono malo bez treninga, ostavimo držen trening, čisto i pokrije putne troškove, ali sada nešto to prioritet, neki trenerski posao, ne vidim se u tome iskreno. Držim se ono, toga da budem borac i to je to. I nema neke ambicije da posle, recimo, karijere ostavim u trenerskom poslu. Mislim, trebali su mi takvi planovi, ali pokušam paralelno da izvučem fakultet i sport i onda vidjet ćemo dok se iće, ali... Šta si upisao? Pa studiram računarstvo automatiku na FTNU, programiranje, to nekako. Nije Megatrend ili ovaj, lažni fakultet? Nije, ali što se toga tiče, on je bio, evo ga i on, Joca. Gdje ti od to? Ej, što se toga tiče, iskreno, on je bio i skroz odličan i u osnovnoj i u srednjoj školi i sad je i na budžetu, na fakultetu, stvarno je vrhunski. I sve postiže, što me, koliko god ja bio u nekim situacijama i ljut na njega, što mi nije konstantno fokusiran na trening i na nešto, to je sve zbog tog učenja, stvarno mnogo dečko i uči, polaže redovno i što se toga tiče, što se škole tiče, nauke, kako da kažem, discipline tiče vrhunski moment. Kako je to sve uklapati, mislim, i taj put iz Kamenice do Veternika, pa učenje, trenice? Pa, znaš kako, to već traje dugo vremena i ono uđe u neku rutinu, pa što se tiče, pa fakulteta isto, neka organizacija se napravi, jesne mi sad ovaj period, ono pre svjetsko prvenstvo pripreme, su ovaj pun gaz, a još mi je rok i onda me to me, psihički me sad razar, ali sad kad krenu, ali sad ali nije, to je sad recimo tu par dana se tu napodigrao, ali sad će to sve malo se stabilizuje, fokus na trening maksimalan, pripreme i ključno svjetsko prvenstvo. Koliko ja sam pratio Nikolu i pratio tebe, vi uvek idete na nokaut. Bilo da je, mislim... Idemo na nokaut, ali nokaut uvijek dođe sam po sebi. Koliko god mi vidim, svi borci, kad kaže, ja ne idem na nokaut, svaki borac koji uđe u ring, ja kad sam se takmičio, kad sam radio, svi mi želimo da nokautiramo čoveka u prvih 20 sekundi da bi se što pre taj meč završio, da bi otišao sa čionit. Ja kažem sebi, ovo je prošlo, idem sad da stavimo se, ne znam, znaš. Ali to jednostavno, to je i do stila više. Znači, do stila i do načina borbe i... Drugačije malo. Kad sam počeo treneram, počeli u Roninu, imao treneramo, to je bio Ronin, i od tada je taj bio neki stav, kad je sparing, idem jedin drugi da otimemo glavu. I to je tako ostalo, usadilo su nas, sad uvijek kad klinice pogledaš kad radi sparing, to idu potpuno... Vidi, jedno moraš da dođeš, snimimo novu emisiju, kad mi dođu u klinici i kad idem da dono... Petom obično radimo sparing, jedan petak moraš da dođeš da izvojiš i da snimaš da vidiš šta je sparing. Nije to ništa opasno, sad da kažem, vidim, mi njih stavimo, imaju punu ratnu opremu, kacige, štitnike, rukavice, imaju sve živine, ne mogu ni tu da se povrede. Ali vidiš u njima tu želju, kroz njih vidiš tu želju, zato što oni njih konstantno posmatraju kako rade, kako sparinguju i bukvalno oni rastu uz njih. I to je ta agresivnost u klinicima i želja, to je ovako. Ne kažem, tu nešto dobro sa ti svaki sparing uđeš da se kidaš, nego jedan s tom vremenom i sparing kod ti čuva krva, zumeš jedna. Ako na sparing ne dođe, u mene odredim 100% sa partnerima, ne osjeća se ispunjeno, onaj kući bez veze. Tako da ovdje u ovom klubu ne znam kada smo sami put live sparing radili.
Laže. E, vidi, ali iz tog razloga imamo problema i sa sparing partnerima. Znaš, imamo problema sa sparing partnerima jer ono, kad to dođe, mislim, ne kažem problema, nemamo problema, nego ljudima jednostavno ne prija da rade tako, agresivno, jako, čvrsto, oštro. I onako, bukvalno, kad zoveš, izbjegavaju neko, znaš. Ali dobro. I ono lude se tuče. Kaže, ne da idem tamo, brate, oni tamo rade 100%. Oni tamo kidaju glavu. Ne, mislim, ne kidamo glavu, to je sad, sad ljudi ne pomisli svašta o nama. Pa viš da se smijemo, šalim se. Ne pomisli, šalim se ja. Tako da je problem. E sad, kad smo kod kidanja glave, ima jedan sport koji se baš time bavi. MMA. A ti si od nedavno trener nekoliko MMA boraca, učiš ih? Radim s njima, da, stand-up. Stand-up trener sam. Da. Mislim da kažem, nisam imamo kompletan trener, radim s njima stand-up. I to su, to je Ilkije, to je Vaso? Ilkije, Vaso neka dođe, Savo Lazić dođe, Janković dolazi. Dobre, jesi ti možda pratio moj komentar Ilketovog meča na KSV-u? Nisam. Sara je njegova žena, je radila live i ja sam snimao to i komentarisao preko toga. I rekao sam, kad je ovaj krenuo da ga baca kod džak, ja rekao, ovdje samo u stand-upu može nešto da ste reši. Da, jeste. Ne, onaj čovjek je monstrum bio što je radio. I ako Ilke bude radio stand-up, može da ga nokutira, može da pobedi. I kad je bacio onaj question mark, ili jest, kako ja sam rekao, ovo je Zoran Bačulov škola. A ne, iskreno ću ti reći, Ilke je toliki potencijal za MMA sport, ali kažem, kad bi se prebacio, neće se on nikad prebaciti, i za kickbox. Neverovatan osjećaj ima. Smirenje, staloženje u glavi, oće da uči, pun je poštovanja, da kažem, svaki trening koji s njim odradim nije onako pun sebe, verovatno ga nekolicina ljudi, većina ljudi, neću kažem, većina ljudi koji prate Vasu, koji prate Ilketa, oni misle su oni neki divljaci, mislim kako se, Ilke nije u tom pozornom, ali Vasa, kako se ponaša vamo tamo, tu su strava momci. To su strava momci, puni poštovanja, puni pozitive s njima i kad rade ozbiljno, posvećeni su tome, ali iskreno ti kažem, znaš, nije sada pričam zato što se snimamo. Da, ne. Ali iskreno, od svih njih najdisciplinovaniji je Ilke je fanatik za trening, stvarno. I što se tiče i oporavka, što se tiče i učenja, što se tiče analiziranja, i stvarno je ono... Čekaj, Ponde, jel ti stvarno očekuješ da onaj mali debeli Crnogorac nauči nešto? On je kralj, on je kralj. Stand-up tehnika, a? Prošli utorak su mi bili. Radili smo super. Mogu ti reći da je on mnogo napredovo i što se tiče stand-upa. Znaš, ono svi misle, Vasu imao bre ozbiljan boks. Savo Lazić ima ozbiljan boks, ali ozbiljno ti kažem, znaš, nije sad zašto radim, nego stvarno momci udara jako i imaju osjećaj i mislim što se pokazuje sad i na ovih posljednjih par mečeva kako je radio, sve bolji i bolji. Kad pogledaš njegove mečeve, one prethodne kako je radio, sve je to bilo ono rušenje, čep, rušenje, znaš, sad su počeli ozbiljni da rade i stand-up i stvarno svakim čas, posvećeni su. Jesi sparingovao sa nekim od njih možda? Pa imao sam prilike sparingovati samo sa Savom, tad smo radili live sparing. Logično. Ali nisam nešto imao prilike susreći sa MMA borcima sparing. Jedno sam sa Veličkićem imao priliku da sparingujem, to je to da MMA borca radi sparing. Jesi sa Velim radio? Radim ja, kad budu u Srbiji, ja im radim, funkcionišemo i sad smo se spremali za ovaj posljednji meč što imamo na PFL-u. Radim i ja i radi Bogdan Stojčić iz Viktorije. Da, znam Boba, da. Obojica radimo svi, znaš. Veli isto, sjajan momak, pun pozitive, kažem, pun života, gladan uspeha i hoće da uči isto je. Koliko god, znaš, naši ljudi obično kad odu preko, kad postignu neki nivo, na primjer, možemo da pričamo što ćemo, on je u FC-u, momak bio i radio je 5 mečeva, ne znam, 6. Ispravit će me on ako sam pogrešio nešto. I dalje hoće da uči, znaš, i dalje kad uđe u salon, nije ono sa momcima, znaš, ono, iako mu prilaze momci da se slikaju s njim i da, znaš, ono, da mu, nije mu još niko tražio autorga, mali slikice su tu i priča, to, svima priđe, svima je, ono, ponizan, da kažem, ponizan, iskren je, nije onako, pa zdignut, uzdignut i super su, stvarno je, on pogotovo, Veličković je fenomenalan.
Postoji taj animozitet nekih tradicionalnih borilačkih sportova prema MMA. Da. Dobro, kickboks nije tradicionalni borilački sport. Da, nije. I novijeg je datuma. Ali ima ljudi koji, recimo, naš prijatelj, nema pogonis, on kaže, ja nikad ne bi udario čovjeka dole. Nikad ne bi radio MMA. Vidi, ali sve okej, okay. Vidi, ti da radiš MMA, ti bi morao da udariš čoveka dole. Ti radiš kickboks i zato ti nikad nećeš ni moći da udariš čoveka dole. Radiš boks, zato nikad nećeš moći da šutneš nogom, iako ti je došlo kroz tvoje mečeve, došlo mu je 200%, da šutne nekog, a nije ga mogu šutiti. Tako da svako predeljuje kojim će se sportom baviti i šta mu se više sviđa. Nema šta. Znači ono kad kažu, ej, meni to nije časno, ono kutiram ga da skačem, no vidi, ti se, zbog toga se ti ne baviš tim sportom. Zbog toga imaju ljudi koji se bave MMA-om, imaš ljude koji se bave kickboksom, imaš ljude koji se bave boksom. Vrlo si lepo to. Vrlo lepo. A kaži mi, nekoliko naših vrhunskih kickboksera je počelo da radi boks. Jesi ti razmišljao o tom? Pa imam prilike da radim stalno sparinge sa ovim našim bokserom Milosom Savićem, kroz taj boks, pronalazim se u tome, čak mi se onaj, ne znam, javljali su s neke ideje da bi možda mogo se prebaciti, ali onda i sparing, kako radim bokse, više prenećem koliko udarac prolazi u glavu. Vidi, mi možemo da pričamo, znaš, svi kažu kao, MMA dobijaš najviše udara, najsuroviji sport. Kickboks, znaš koji je najsuroviji borilački sport? Boks. Jeste. Zato što 80% udaraca ide u glavu, da. 20% u stomak. Ti na kickboksu imaš i nožne udarce, pa udaraš i low kick, i kolena, i puševe, i stomak. Boks je 80% glava i to je ozbiljna šteta. Ja uživam u boksu, ja i pratim boks i sve, i radim boks, ja radim upravo sa Vasom Mirketom i svima njima, s Jankovićem, sa samom radim boks, ja ne radim svima kickboks. Znači nije, i stvarno sam i ušao kroz Miroslava Savića, sam ja i pokrenuo tu priču. Miči je našeg, on je i državni sad prvak postao, ne znam jesi bio na državnom prvenstvu, nisi, do 75 kila i reprezentativac je. Kroz njega sam ja krenuo s boksu. I krenuli smo da radimo te profesionalne meče, vidjeli smo, ide nam dobro. Ajde, pokušam ja da otvorim tu priču. Mislim, pratiš mi kroz te moje fokusere i to sve što radim s momcima. Krenulo je super i sad su počeli sve više i više boksera da mi se javljaju, da dolaze kod nas i šta znam. Dobro, to je dobra ta simbioza. Kako mi ne? Možda se u svakom nešto može naučiti. Ajde, budemo realni, vidi, i u kickboksu, po meni, moja neka definicija, 80% je boks, 20% su noge. Ti uglavnom završavaš nogama kombinaciju. Da. Znaš, poentiraš nogama. Ili počinješ, ili završavaš kombinaciju sa nogama. I kad uđeš u razmenu, ne možeš ti iz bliske razmene da bacaš high kickove možeš ako državaš distancu. Da. Ako uđeš, onda možeš da radiš boks. I kolena, naravno. Pazi, nije mi se uopšte dopalo, bio sam i na evropskom i na svetskom, to bodovanje sad u kickboksu, da se samo noga boduje. Da, to je zadnjih 20-30 godina tako. Pa dobro, ali ja ga pratim ono... Ali on je sad bio na ovoj univerzijadi, on je rekao mi neđa da se pokrenulo, da se promenilo nešto. Vidim da radi suđenje na tome, tako da, ajde kažem, da idem nekom pozitivnom pravcu to suđenje. Jer sudije s ovog našeg terena razmišljaju na taj način da nema smisla se ono šutkanje boduje, da se gubi svaki smisla sporta. Ali ima par dobrih sudija kod nas, ima par dobrih sudija, ali imaš ljudi i kod nas koji su ograničeni, koji ti neće bodovati ni jednu ruku, nego samo low kick, čist poen. Da. Mislim, imali smo mi prilike, pa vidio si ovaj meč Ninja što je radio na evropskom prvenstvu sa ovim Spodarenko, dečko ga vija, kolena, boks, dečko preživljava, pogodi ga u cevanicu, on mu boduje tamo na ta stepa. Vidio sam nije to jasno. Da. Ne, stvarno mi nije jasno. Tako da... More, ako hoće, pošto oni svi ući ćemo na olimpijske igre ako promenite nešto u celoj organizaciji, vakuju se sa ovim sistemom, načinom bodovanja, gde, mislim, bilo ko koje ono iole se razume u sport, mislim, na ove neke na veće face, da dođe da gleda taj amaterizam, vaku svi će reći šta je ovo. I to se sad svelo, zadnjih 10 godina se svelo, svi imaju ruke gore i svi samo se šutiraju. To će na kraju biti kao te kone, tu će biti ruke, skakutaće, puševe, ono iz okreta i kikirat će se sad. Ne bih, znaš.
ali dobro. Što Nidža kaže, na univerzijadi se to nešto promenilo. Osvojio univerzijadu sada, mi nismo ni spomenuli. Eto. Ovo imao je tri meča. To je imao onako fin neki žeb, da kažem fin žeb, što se tiče nacije. Radio je prvo sa Rusom, radio je, to je četvrtfinale, polufinale sa Poljakom i Ukrajinca ovog aktuelnog šampiona u Budimpešti, što je radio je pobedio u finalu. Tako da imao je onako fin žeb, mogu reći. Mislim, fin žep. Dobro. Tu, recimo, Ukrajinca sam smatrao najveću konkurenciju na svjetskom prvenstvu. Da. Tako da, eto, sad s nekom, s nekim manjim opterećenjem sad izgleda na svjetskom prvenstvu, da kažem. Nikad se ne zna, ja. Ali, Zoki, ajde da budemo pošteniji. Nije samo Nikola šampion, tu ti je i oca. Zove ga da uđe. Jovane, ajde dođi. Dođi vam. Dođi da makaš. Jovan Nikolić. Hoću ja kao pomoći trener. Ovo je jedna lopanja koji će da uđi samo u kadru. Evo ga, Joca. Gde si, Joco? Zdravo, pozdrav. Si dobar? Dobar. Ajde, Mašo, ga vidiš u kadru, vidiš ga. Ja, vidim ga. Lepno ću ja ovako. Jovane, vratio se, bio si sad na juniorskom. Tako je, na juniorskom evropskom prvenstvu. I, naravno, zlato. Naravno, hvala Bogu. Super mi je bio na svjetskom kad smo bili. Na svjetskom kupu ili? Ne, na svjetskom kupu, da. I sad ima ovu protezu, znaš, i kaže mu neko kao pokaži gumu. Znaš, on kaže, neću da pokazujem gumu, neću da pokazujem gumu. Kaže, šta je? Ne, nije stavio gumu zato što ima protezu. Da mu ne vide. Čak i sam stavio ni među toku rundi, nisam taj da skinem gumu. Da. Da mu ne bi video. Da mu ne vide da ima protezu. Da, pa mogu da naprave problem iz razloga, jer kad imaš tu fiksnu protezu, moraš da nosiš gornju i donju gumu, znaš. I ti sad kad staviš gornju, tebi se ova donja ne vidi, jer ovu donju pokrivaš usnom. Znaš, meni su napravili, imao se jednog momka koji sam izveo na trofej Beograda, mislim sad sam, preskočio sam temu, isto imao fiksnu protezu. Izbacili mi iz ringa, bukvalno zagrijali se, spremali su, ušao, da dođe sudija, no prilazi kao jeste spremni, on mu vidio donju, kaže izađite iz ringa. Pa rekao, sad je gotovo, daj radi, dečko meč, prijavili se sve, znaš, ušli u ring, zagrijani se. Ništa, samo si da istero, rekao je, napustio ring. Izaši normalno, nemamo četvrta. Mislim, to su pravila, to treba se poštoje, ali iskreno, ja nisam obratio pažnju na taj pravilnik, na pravila ovaka. Nemo pojma, mi treniramo, radimo, znamo šta radimo. Dobro, mogu da nastanu ozbiljne povrede. Mogu. Joci, dosta si škole, jel? I škole, upravo i škole. Da, i koja si godina? Četvrta, završna. Koja škola? Tehnička škola. Tehnička, da. Hoćeš ti na fakultet ovaj tehnički kao... Kao pa nevim da ću baš ići nekojim putem, on će da se posveti ovom sportu. Ali hvala Bogu, upisat ću vjerojatno neki fakultet. Ne, upisat ćemo, vidjet ćemo nešto da upisat. Što ja govorim o množini, vidjet ćemo nešto da upišemo. Upisat ćemo DIF. Sredit ćemo DIF, upisat ćemo DIF, naravno. Ali imamo neki za njega neki plan dugoročni da se posvetimo. Pa kao i za Nikolu, kao i za sve ove buduće borce koji će doći, da se posvetimo maksimalno ovom sportu i da pokušamo da napravimo nešto. Što još niko nije kod nas napravio, mislim napravili su, ali pokušamo da pređemo taj level. Imamo neku viziju, imam ja kao trener, ambiciozan sam dosta što se toga tiče i malo sam fanatik u tome. I ja se iskreno nadam da ćemo postaviti neke standarde u Srbiji što se tiče našeg sporta. Dokad su ti si još ovu godinu junior, jel? Da, još sljedeću. Još sljedeću može, do 19, 20, do koja? Ne, sad 17 godina on ima. Četvrta godina? Pa nije od četvrta godina. Na Paranisek. Ti stvarno četvrti senj. Sad je rekao čovjek. On kaže četvrti, nisam teo da ga ispravljam zato što je Aška. Otko ti znaš četvrti? 2002. godište. A, 2002. Pa dobro. 2002. kad mi je rekao četvrti senj, je rekao, ajde, neću da upadamo. Rekao je, razmišljam, jel jeste ili nije. Sljedeće godine je juniorsko svjetsko prvenstvo u Beogradu. Nema više smisla se tiče sa juniorima. Nema, stvarno nema, mislim nema, ima smisla, to mu se da kažemo, iskustvo neko i za nastava karijere i za neku profi priču što pravimo. Ali što se tiče mečeva, on ima i puno mečeva i uglavnom je sve pobedio i bio je i reprezentativac bokserski i državni prvak u boksu jednom ili dva puta i u kickboksu da ne pričam na šta je se sve osvojio što može se osvojiti. Kako ti je to iskustvo u boksu bio? Super mi je bilo to iskustvo u boksu, samo što sam prestao da se bavim boksom pre jedno, ne, dve, tri godine.
imao sam, radio sam 9 mečeva, imao sam 8 pobjeda. I jedan poraz do... Nema paro boksu, pa prešao kickboksu. Ne. Nema paro boksu. Ne, inače, vidi. Imao sam 9 borbi i jednu sam izgubio na Evropskom prvenstvu od Ukrajinca. Mm-hmm. 2016. godine. Od ta, pa ne, imam, ja čuvam taj isičak iz žurnala. Pa, Ukrajinac smo završio karijeru. Ukrajinac smo završio karijeru. Izgubio je 2-1 Ukrajinca. Radio je bukvalno i ovi treneri što su mi pričali, radio je sa Ukrajincem koji je samo bežao nazad, a to je boks. To je umetno, samo bežao nazad i bacu prednje direkcije. Kod nas su dolazili bokseri na sparing i ja sam se dobro pokazao u boksu i to, ajde dodariš koji meč u boksu, rekao, hajde što ne. I onda sam otišao, dobio sam poziv za evropsko prvenstvo i otišao na evropsko i izgubio sam u prvom kolu. Šta sam, kad nisam ništa znao. Dobro, izgubio u prvom kolu, izgubio je momka koji je i osvojio to evropsko prvenstvo, nije ni bitno, ali mislim izgubio je 2-1, kad ti znaš kad neko izgubi 2-1, da to nije ni deklasiranje, da to nije ni poraz, da kaže ej, izgubio je ubedljivo. Znači, čim si izgubio 2-1, znači da postoji mogućnost da isto tako moglo i na tvoju stranu. A i to je manjak iskustva u boksu, što je on dete otišao sa 8 mečeva i otišao da radi evropsko prvenstvo u boksu, svi ti klinci bre imaju 50-100 mečeva, znaš kako to ide u boksu. U boksu se rade mečevi i svake nedelje. Pa zbog toga su i ludi oni. Ali vidi, pre par godina dok sam pratio boks, onda je jedan trener, da ga sad ne imenujem, nije ni važno, rekao, ne mogu kickboksteri da rade boks. Znaš, nije to isti sport. Ja kažem, čekaj, oni rade ruke, mislim rade noge, ali rade i ruke. Ne, to je potpuno različita tehnika, oni ne mogu s nama, to je. Ne, ali upravo su donekle, ali su i Konovalov, i Joca, i Saška, i mnogi drugi pokazali kako nisu upravo. Na državnom nivou. Ali hoću ti kažem, a ti ako odeš u Rusiju, ili odeš u Ukrajinu, odeš u Belorusiju, odeš u Meksiko, odeš na Kubu, tu stvarno nijedan kickbokser ne može da radi sa boksom. To je već neki do drugi level. Mi kao Srbija, kao nacija, još nismo na ovaj tom bokserskom nivou. Zbog toga je od Kačara, ne znam ko je, Geje nije prošao Geje. Znaš kako ćemo reći, više nismo na tom nivou. Da, više nismo. Bili smo nekako. Da, bili smo, ne, vidi, to su bili, pre su bili ozbiljni bokseri, Gerda Jetović i Slobodan i Tadija Kačar, oni su istorija boksa, mogu reći. Ali ove nove generacije koje sada dolaze, ja mislim da oni, mislim, nemaju neki stručni kadar, nema više tog nižara, to su sve treneri koji imaju preko 50-60 godina, koji više nemaju ni volje da ih ne daju. Oni treneri imaju znanje, nije da nemaju znanje, nego nemaju više volje, imaju svoje poslove, tu dolaze, eto, čisto tako da odrade svoj posao. Nemoj da se ljutiš, moram ti ispraviti. Piperski je selektor reprezentacije 30. godina, Mane Mačeta 30. godina. Ne, oni, to su sad novi treneri. Ali oni su sad to pokrenuli. Tako je, ali sad to su novi treneri reprezentacije. Ali pogledaj boks do pre 8 godina, šta je bilo, 10 godina. Nije nas bilo na mapi. Pa nismo ni sad na mapi, ali lagano se valjda vraća. Šta Nikolu da pitam, on čuti mi sve vreme. Titolog. Mudrac. Mudro je, razmišljam. To je kao u onom filmu, Sjaj, ne znam da ste gledali. Čovjek, mislim, nemoj da misliš da poredim s tobom, ali poluretardiran, znaš, i ono da kaže... Kažu kao, ti stalno čutiš, pored imaš neke produbljene misli. O čemu sad razmišljaš, kao, mogu bi da uzmem jedan keks. Ali vidi, to je čutanje i unutrašnji mir. Da. Ti ljudi što čute, što uđu u sebe, oni verovatno pronađu taj neki mir u sebi. Druže, demoni me razaraju unutrašnji. Kakav unutrašnji mir, ja imam demone u sebi. Pa dobro, da. Jel se boriš ti sa nekim svojim demonima kad uđeš u ring? U čemu razmišljaš? Pa ne borim se, kad se uđe u ring, to je sve ono. To je sve ono rutina, kažem. Jesi da ono pre meča uvek bude ono, uvek se isto pitanje motava po glavi koji će mi to kurac. Ali kad se sve to završi, onda shvatim zašto to radim. Da. Čekaj, tako mlad više razmišljaš koji će mi to? Ma to svi razmišljaju. Razmišljam Mike Tyson, koji je najveći, jedan od najvećih svih vremena, je pre svakog svog meča, ono, teo je da pobegne kući, da izađe, znaš priču, da izađe iz slačionice, da, bukvalno je to sam sebi, koji će meni ovo djelo. No, nije on strašan. Ja mislim, ali da ti kažem ja sad, slušaj ovu priču. Nije on strašan. 70 mečeva ima. Lupio sam ispred, 70, nije ni bitno. Ima oko 70 mečeva. Svaki meč. Zole. Čekaj,
seksualno. Ja moram u WC. Zole, ja sam se usrao. Zole, rekao. To je za Jovana, nije za... Ne, za Jovana se priča. Rekao, za Jovana. A šta da kažu ovi što idu s tobom, što s tobom rade meč čoveč? Radi meč lupan s nekim onkom koji ima 20 meča, koji mu nije, ili nije ni bitno koliko mečeva ima. Gledamo ga na YouTube, znaš, odradili smo neke analize, vidiš da momak nije jednostavno njegova klasa, da neće držati ceo meč, neće držati minut. Joj Zole, mene nema, joj Zole, ja ne mogu, joj Zole, šta je ovo? Svaki put isti, ali ja kažem, ja njega kad vidim tako pred meč, to znači da ovaj kida i da pobeđuje 100%. Ima jedan koji je isto tako... Pa Kunovalov, pa da. To je to. Ja kažem, gledam ga, znaš, on sav unezveren, ja reku, šta je Aco? Dobar ovaj Žeki. Ja kažem, dobar stvarno, dobar. A ti? Kaže on, šta ja? Pa šta si ti? Kaže on, pa ja sam najbolji. Reku, ulazi unutra i otkidaj glavu. Kažem, dobro. Da. On je stvarno... A to je sastavni deo borca. Vidi, onaj... Bio sam i ja borac, ali on, vidi, ti kad uđeš u ring, ti nemaš strah od toga da li će on tebe pobediti, imaš strah od publike, imaš strah šta će trener misliti ako ti izgubiš, imaš strah šta će ti mama reći, lupan, tata, brat, drugar, znaš, okruženje šta će ti reći, ne, od toga i sam, nije strah je dobit ću batine, polomit će mi nos, ovo će mi se desiti, nokutirat će me, nema to veze s tim strahom, totalno drugačiji strah, mislim, znaš i sam. Da, Aca ne voli da gubi. Pa to je to. Da li je kickboks? Ne, čekaj, da se završio. Da li je kickboks ili su domine ili šak, znaš? Igramo mi domine, on me pobeđuje. Kaže, Žeki, znaš da igraš šak? Znam nešto malo, ja ga pobedim dva puta. Ja igramo domine, znaš. Joj. Ne može da... Ne zna čovjek da izgubi. Znači, ne to šak da igra. Da. Nije bister, šalim se. Pa nije. Volimo mi njega. Da, tako. Osim toga što razmišljaš kao šta će mi ovo, ali imaš neki realan strah? Pa, realna strah, pa sada ti kažem iskreno, ne znam da li ima realna strah. Mislim, ono, iskreno ti budem pre meča, vizualizujem stvari, recimo, šta mi se može najgore desiti, ono, pravim slike kako je može protivnik nokautirati, na primjer, i uglavnom to što stvorim, to mi se ne desi, znaš. Tako da nikad ne stvaram slike kako će nekog prebiti, znaš, kako nekog pogoditi, ne znam ja čime. Tako da sve ono što ne mislim o tome dođe spontano. Tako da je... Da ti je oca? Kod mene je to dobro. Ja idem na to da ću nokautirati čovjeka. I samo mi je to u glavi. Da tu nisi nokautirao čovjeka za njih 10 meča. Nokautirao njega na sparingu. Ovo je moj penicilin, znaš. Ovo je moj penicilin, to je to. A de, pa dobro, stariji, znaš, lupa patke. Joj, kakvi su to momenti na sparingu. Šta je to između njih dvojica? Pa snimit ćemo definitivno. E, to je, moraš i ono stvarno ono što sam gledao petak, da dođeš da snimiš njih dvojicu kako rade sparing. Snimit ćemo za jednu 5 godina. Ne, zenta si, još te zenta. Vidi, nije, boga mi je, to je rat, ozbiljan. Udara mali kao konja, se uzdara. Udara mali kao priče, ti si nam uvijek dobrodošao, još pogotovo sada kad si nam sugrađani. Da, ja nisam ni znao. To nisam znao da si rekao, tako da ćemo da pravimo. Mada, da si gledao intervju sa Slobom, Bobom Mijajlovićem, on je najavio moje preseljenje. Rekao je kad se preseliš... Nisam obratio kao što da nisam. Mali su u reprezentaciji, pa Miloš, ono, stalno me pita kad prelaziš i evo, ono što sam prešao u avgustu. Ali ti se ne mili nešto? Pa za sad ne, moram biti iskren. Pa mislim, znaš, kad sam objašnjavao jednoj prijateljici koja je isto sponsor, ovim putem da pozdravim, je Atenu Wolf iz Beastmaster firme koja takođe prodaje suplemente. Pa kao Žeki, šta, ti si na 70 km. Ja kažem, to ti je kao Atina i Solun. Pa kaže, Atina i Solun su dva različita sveta. Pa je Novi Sad i Beograd. Živa istina, nikad ne bi mogo, iskreno ono što sam ti rekao na početku, nikad ne bi mogo živjeti u Beogradu. A isto tako si mi ti rekao, ti nikad, da ti sebe ovdje ne vidiš. Neću kažem, nikad zato što si je doselio, nego ne vidiš sebe ovdje. Vidi, ja sam Zrenjaninac. Stvarno? Dobio do 83. do 13. godine. Tako da meni manji gradovi u Vojvodini nisu problem. Novi Sad nije manji grad, Novi Sad je najveći grad. Ali ipak je Beograd nešto drugačije. Ali dobro. Dobra stvar je što ovdje imam dosta, da tako kažem, klijenata. U svakom slučaju Novi Sad je stvarno grad kickboksa u svakom smislu. Ima puno klubova, ima puno klubova. Čak mnogo više od Beograda. Ja isto mislim. Neću vam reći, to je istina. To je jednostavno tako. Ima nekoliko klubova u Beogradu, ali Novosadski, mislim, u krajnjoj liniji
Miće Jotić začetnik kickboksa. Veliki znalac prvenstveno i kickboksa od istorije, od početka, od početka postojanja kickboksa. Veliki znalac i stručnjak. Tako da nema šta. Ona kaže, bilo mi je stvarno prijatno, radit ćemo još sigurno. To ćemo i taj neki petak da... Ti si sad mene sramota što vas nisam ponudio nečem što su... Niste mogli da ureći doći od mene, a? Tebe naročito. Sva sreća pa je Zoki bio tu da te izvuče. Čovjek sve ispriča što je mene pričao. Brate, nas u klinču. Pozdrav svima.